Bilo 10 godina kako sam uzeo prvi stan ovdje u BG-u i pa u jednu ruku sam se i nadao jer sam puno vjerovao, a u drugu ruku naravno da se nisam nadao svemu ovome i svoje ove podršci. E sad ovako, jedan si od retkih fotografa, ne jedini, ali jedan od retkih fotografa koji bukvalno sve naše poznate ličnosti, velike zvezde fotografisao. Mene sada zanima ko se najbolje ponašao ispred kamere, odnosno ko je bio najveći profesionalac i s kim si imao neke poteškoće? Pa znaš šta, stvarno, evo i ti znaš koliko dugo i mi radimo i da ja stvarno u 99,9% slučajeva sam stvarno imao divna iskustva i mogu da kažem da je uvek sa Natašom, na primjer, dobra atmosfera i dobra energija i dobro se šalimo, da ne kažem ovu drugu reč i ovo ispred kamera. Sa Brenom je sad bilo divno raditi i sa Senidom divno iskustvo, tako da stvarno je bilo puno veće. Pre nego što te pitam sada za ta divna iskustva, također ono što mi interesuje jeste budući da je tvoja lepša polovina pored tebe i velika ti je podrška naravno, to je blogerka iz Hrvatske Ema Luketin. Ema, moram da te pitam, da li si ti ljubomorna nekada, budući da sve lepotice iz regiona su stale ispred Dušanovog objektiva, i kako to izgleda kada se on sprema za jedan editorijal, a ti vidiš kako će one biti odevene, odnosno malo odevene? Jel znaš da ja nikad, dok mi moji prijatelji i prijateljice to nisu spomenuli, dok smo mi ušli u vezu, nisam uopće ni pala na pamet kao da bi mi moglo smetat, nego su mi jednom trenu ljudi počeli pitati kao: ako ti nisi ljubomorna, cijeli dan je s modelima, to su sve predivne žene, to su nekad i polugole žene i tako dalje. Ali ja stvarno nikad još do sad nisam osjetila iti malo neku ljubomoru, jer znam da je to posao, ja njega podržavam, ja volim tu vrstu umjetnosti isto kao i on. Tako da znam koliko se volimo i naravno da to nema veze s ničim privatnom, nego da je to sve poslovna strana. I također ja često puta sudjelujem behind the scenes s tim svim potkanjima, tako da to u ovom smo zajedno. E sad, Dušana, koliko tebi neprijatno je? Da li ti dolaziš u situaciju da kažeš: e dobro Ema, pa ovo je samo posao, jel ti imaš tu neku dozu? Ja, znaš šta, sada se plašim da ne zvuči malo bezobrazno, ali tako se nekad zaređaju ta snimanja, pa budu 7 dana 15 snimanja, da meni nije ni do čega, može tu da bude ne znam ko u kakvom izdanju, ja sam samo upozvan, ajmo da fotkamo i da radimo. I nekako stvarno, ne sa šalu na stranu, ja mislim da je jako bitno to koliko je neko ostvaren i koliko je neko svestan sebe, i mislim da stvarno nemamo problem, da, to povjerenje i taj neki dogovor da smo mi u stvari mi i da smo mi tim i da nema ništa sem toga. Da li je ona najlepši model sa kojim radiš? Definitivno. Iako smo shvatili da je jako retko fotografišem, da, tako da kažem, profesionalno, i rešili smo sad sa novim studijom da će da se to promeni, definitivno. E sad, koga bi volao prvog ovdje u studiju da vidiš? Na snimanju? Da. Koga nisam radio? Tako je. Pa mislim da ćeš da se ti sa tim složiš. Ja mislim da je, na primjer, tu Dino Merlin ili Zdravko Čolić, da su to neka onako velika imena sa kojima stvarno priželjkujem i volio bi da radim, jer stvarno sa ovim drugim ostalima, sa svima sam radio i sa svima i dan danas radim, i nekako stvarno svako ko je došao da je došao. E, jako me zanima sad još jedna stvar, koje snimanje ti je ostalo onako u pamćenju da je bilo najteže, najduže da je trajalo, da si rekao: Bože, ima li kraja ovome? Koje snimanje je bilo? Pa bilo je puno takvih snimanja, pogotovo kada smo na nekim lokacijama koje su teške. Ti si prvo bila deo nekih snimanja, nećemo sad ovdje da ih pominjemo, na nekim teškim lokacijama, na krovovima zgrada, ali nekako stvarno ja volim sva ta, mislim, ja u stvari, što je komplikovanije i što je duže, meni je to stvarno bolje, zato što stvarno tu su ljudi koji žele, svi želimo da bude ta fotka na kraju top. Da, ono što ljudi ne vide iza te fotke, a to je da neretko rizikuješ i svoj život, jel tako? Neke svoje strahove si uspeo da prevaziđeš upravo na fotografiji. Znaš šta, ja kada krenem da fotkam, ja tek kada vidim, na primjer, behind the scenes snimke, ja vidim da sam ja u nekom drugom svetu i da ja se totalno isključim od realnosti i samo gledam da ta fotka bude što bolje. Malo pre ste pomenuli da je postoji poverenje. Šta je ključ poverenja u današnje vreme?
šta je ključ poverenja? Pa ja, hoćeš, ajde, ja mogu da kažem, mi puno razgovaramo i puno pričamo i nekako provodimo prvo vreme zajedno skoro non stop, nerazdvojni smo u tom smislu, ali stvarno van toga mi puno pričamo. Ja sam nekako na početku dao njoj do znanja da ja kada mi nešto možda smeta, ja ću to reći i tako isto želim da bude i sa njene strane, da nema tu nikakvog prečutkivanja, jer mislim da je stvarno... Nikao proći će ili neću reći ili prešutit ću ovo, mi smo stvarno od početka rekli, ajde da si govorimo apsolutno sve i da neke stvari rješavamo po putu, jer naravno on je osoba za sebe, ja sam osoba za sebe i koliko god smo identični i slični, opet imamo neke stvari u kojima se razlikujemo i koje jednostavno trebamo naviknuti kako on funkcionira kao osoba i kako funkcioniram ja. A da li postoji nešto oko čega se ne slažete? Da se posvađate ili možda imate sukob mišljenja? Pa, na primjer, ja nisam htio da pravim ovo otvaranje jer je meni ovo jako veliki stres, a ona je bila ta, ona je glavni inicijator svega ovoga i ona je 90% stvari ovdje i dogovorila, tako da eto možda... Da, evo zadnjih par dana je bilo šta si mi napravila, šta je ovo, šta je ovo, ali bit će mu drago, danas biće ja mi drago, rekao, stvarno, bit će mi drago, kad, mislim, već mi sad drago kad vidim sve ovdje drage ljude i sve u stvari kako se zove, tako da stvarno mi je drago i bila si u pravu, evo sad ovako mogu kao javno da kažem. Dušane. Kako sebe vidiš za 10 godina? Da, punim sljedeće godine 30, to je sad glavna interna fora. Kako znači, pa ja ću znači za 10 da imam 39, skoro 40, definitivno vidim sebe sa jednom velikom i lepom porodicom. Prvenstveno i stvarno cilj nam je da u budućnosti tako lepo isplaniramo život, da nam ne bude samo posao prioritet, nego da stvarno imamo i vreme za sebe i da uživamo i da se bavimo ovim poslom samo na nekom eto još većem nivou.